Na više lokacije u glavnom gradu održava se Pozorište čuda, festival koji na nesvakidašnji način spaja nauku i umetnost. Evo čemu je reč, zna naša Tanja Zindović. Tanja, divno zvuči, a šta je Pozorište čuda? Mi se nalazimo na Fakultetu dramskih umetnosti i imam dve sagovornice, ali ću najpre da pitam Janu Baljak, ona je dizajner zvuka. Ona je dizajnirala zvuk za Pozorište čuda. Pa kako to izgleda? Pa pre svega počeli smo od jednog naučnog teksta profesorke sa Šumarskog fakulteta i nakon toga ja i reditelj Kanja Čuković smo se zapitale da li bismo bolje razumeli biljke ako bismo ih čuli. Zato što je tekst o sudbini jedne biljke u Beogradu, to jest jednog drveta. Tako da to je to bilo interesantno iskustvo, istraživanje u oblasti nauke i sa druge strane povezivanje sa umetnosti. Mala projekcija će postati jedna mini botanička bašta u kojoj ćemo imati prilike da slušamo naučnicu kako govori svoj tekst i s vremena na vreme će osluškivati biljke, zapravo će ih čuti. Tako da. To je samo deo onoga što će posetioci moći da vide. Jovana Živković, ona je PR. Dobro jutro, želim i vama. Sada mi kažite Pozorište čuda. Evo, čuli smo samo delić. Šta je Pozorište čuda? Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Pa Pozorište čuda, najkraće rečeno, je zapravo pomirenje umetnosti i nauke, odnosno spajanje na jedan zanimljiv način kroz art i science produkcije i augmented lekcije. Tako da na neki zanimljiv način naučne teme koje nama koji smo išli na društveni smer srednje škole ili gimnazije nisu toliko bliske, ali kroz ovo umetničko oblačenje svakako da postaju mnogo zanimljivije. Ko su izvođači? Pa počinjemo večeras u 18 časova ovde na sceni Mata Milošević na Fakultetu dramskih i Pavle Dinulović imaće svoju predstavu Život Vaseljena i sve ostalo. Ovde proba samo što nije počela, tako da je to ovde iza nas. A onda nakon toga, da kažem, sedamo u autobus i krećemo put astronomske observatorije na Zvezdari, gde će biti predstava Berilium. Tako da izvođači su i umetnici i naučnici. Rekli smo na više lokacija da se održava Pozorište čuda. Na koliko to lokacija i kako oni koji bi želeli da vas vide mogu da dođu do vas? Tako je. Pa, pored Fakulteta dramskih umetnosti imat ćemo priliku da budemo i u Bitev teatru, Teatru Vuk, KC magazinu, Zvezdara teatru i Ateljevu 212. A pošto je program besplatan, najbitnije je da gledaoci zakažu svoje karte, odnosno rezervišu ih na vreme, što mogu raditi na našem Instagram i Facebook profilu ili na sajtu FDU laboratorije. Hvala vam na razgovor i na svim ovim informacijama. Evo toliko za ovo naše javljanje sa Fakulteta dramskih umetnosti. Divno, Tanja. Hvala najlepše. Ulepšali ste nam jutarnji program.